Pozdrav svima! Danas ćemo da čujemo kako od ovog miksa, možda se reći, ne znam ni da li je miks uopšte. Možemo da dobijemo ovaj miks. Dobar dan, ja sam Miloš Mihajlović, to je majstor i muzički producent. Dobrodošli u studio Blaze, mesto gde vaš zvuk dobija svoj identitet. Nije nas bilo neko vreme, malo smo bili odsutni, malo smo radili, malo smo kupili novi komp, malo smo sastavili novi komp, malo smo instalirali sve iz početka i malo smo prelazili na Cubase 10. Obećavam da će neki od narednih videa biti u Cubase 10, ali danas imamo jedan video koji je opet u Cubase 5, ali mislim da će vam se dopasti. To je jedan fenomenalan band iz Novog Sada, Bajat, i njihova pesma Madness. Možete pogledati i obavezno pogledajte. Obavezno pogledajte njihovu pesmu, stavit ćemo link dole u opisu, i lajkujte i subscribeujte se i na njihov kanal. Genijalan je band, totalno, i mislim da će vam se skroz dopasti, jer je jedan fenomenalan band i to je jedan sjajan band i... Dobro, okej. Okej. Dobro, rekao sam, brate, dobri su band. Okej, rekao sam. I danas pokazujem projekat kako sam izmiksovao tu njihovu pesmu Madness. Već sam pomenuo da radim na novom kompu, što znači da je novi komp kupljen. E, od prethodnog ovog videa prošlo je neko vreme, pojavile su neke donacije, pojavili su se neki Patreoni, pojavili su se neki ljudi koji su slali određena finansijska sredstva putem PayPala. Mnogo im hvala na tome, mnogo vam hvala na tome. S toga smo mi odlučili da napravimo još jedan video u ovom fazonu. E sad radimo na novom kompu, ali... ne radim u Cubase 10, to će biti neki od sljedećih videa, kao što sam već rekao. Nadam se da ćete uživati u ovoj epizodi, pa da zaronimo! Dakle, možemo preći na projekat, da vidimo kako zvuči i izgleda ta pesma ovog fenomenalnog benda koji se zove Bajat. Ok, standardna postavka, imamo bubnjeve, do ovde imamo bas gitaru, imamo neke distorzirane gitare, zatim imamo neke clean gitare, dalje imamo neke FX kanale, to su neki sintovi, efektirani neki zvuci koje su ljudi iz benda doneli od kuće. Slobodno možete da donesete svoje pesme od kuće i svoje trake od kuće. To ne znači da ako ste nešto snimili kuće ne može da zvuči super studijski i da ne može da ide na vaš CD. Ne znam zašto uopšte neko misli da to što napravi kod kuće ne može da bude dovoljno dobro za slušanje u studiju ili da ga slušaju vaši obožavaoci, da ne kažem fanovi ili ti fanstva. Dakle, tu i imamo na kraju vokale. Imamo naravno grupne kanale, to su ovi ovde kanali, odavde do ovde, i na kraju imamo i FX kanala, znači pet nekih FX kanala. To su tri reverba i dva delaya, jedan kraći, jedan duži delay. Ok, ajde da krenemo sad recimo od bubnjeva. Počet ćemo sa bubnjevima. Imamo normalno bas papu, Beto 52, imamo, imamo kick trigger, to je nešto novo, nismo koristili do sad triggere, zapravo jesmo, ali nismo pravili video o njima, možemo napraviti jedan video samo o triggerima, napišite ako želite, imamo kick, sub kick, gornji doboš, kopija doboša, onaj što pravi onaj gejtić, fazončić, imamo snare trigger. Šta će nam snare trigger? Vidjet ćemo posle. Imamo donji doboš. NT1000, moj prvi mikrofon koji sam kupio ikada, tamo negde 2008. godine. Da, da. Imamo naravno
koliko je ovo, 1, 2, 3, 4 timpana, odnosno 2 rec toma i 2 floor toma. Imamo naravno overhead levi desni, hi-hat, ride, room Mešanović, room Sony. Ok, zatim imamo bas gitaru. U stvari, posle ćemo sa bas gitarom. Ok, šta smo mi toj Betty 52? Znači, bubanj smo tako podelili. Sva tri ova kanala, noge, idu u grupu koja se zove, evo je ovde dole, zove se kick. Op. A zatim doboš, svi ovi kanali doboša idu na grupu koja se zove snare. Ova tri, odnosno ova četiri timpana, koji su duplirani kanali, opet isti fazom kao sa dobošem iz prethodnog klipa, ko nije gledao onaj prethodni klip sa Apocalyptic Youthom, može da pogleda pa da vidi o čemu se tu radi, a možda ću i ovom klipu malo objasniti o čemu se tu radi. Oni idu na tomove, to je grupa ova ovde, i dalje imamo overhead idu na grupu koja se zove OHS ili ti overheadi. Dalje imamo hi-hat i ride, oni idu na grupu drums. I room ide, room Mešanović i Sony, oni idu na grupu koja se zove room. Ok, e sad šta je ideja ovde glavna? Glavna ideja je da ja, na primjer, imam kick. Ta grupa kick ide zajedno sa grupom room, ide na grupu koja se zove kick and room. Evo vidite, kick ovde ide na kick and room i room isto ide kick and room. To je u stvari grupa u kojoj ja sabiram nogu i room kako bih napravio taj neki low end koji mi se sviđa i možda zajednički ekvilizirao taj kick i taj donji, taj kick i taj room. Ok, a onda zajedno svi ti kanali bubnjeva idu na kanal bubnja, odnosno kanal bubnjevi, odnosno drums. Taj kanal je bio korišćen tokom snimanja da se bubnjevi pojačaju ili stišaju, a u principu meni ovde ništa nešto specijalno u miksu trenutno ne koristi, jer nije bilo potrebe da se celi bubnjevi stišavaju ili pojačavaju bez uticaja na efekte. Ok. Šta može da se prvo vidi ovako kad pogledamo ovaj miks? Naravno, kao i svaki ovaj, od ovih mojih mikseva, ima tu dosta neke automatizacije, zato što je to i tekako važno da bi miks mogao dobro da zvuči. Nije samo fora da namestite zvuk određenog instrumenta i kao ostavite ga tako od početka do kraja, nego u određenom delu želimo da nam zvuči na određeni način, u drugom delu želimo možda neki kontrast tom zvuku ili je eventualno možda potrebna korekcija volumena ili možda njegove boje, efekta nekog, možda negde želimo da bude negde nešto mokrije, odnosno wet, a negde želimo da bude suvlje. Idemo dalje. Znači, krećemo od bas noge. Za početak, ovaj bas bubanj je imao neku vrstu rezonanse koja se nalazila tu negde, evo, piše 61 Hz. To sam skinuo i na taj način sam se rešio te neke rezonanse. Evo kako zvuči ta noga. Bez ovoga. To je ta neka razlika. Imamo gate. Znači, gatovana nam je noga iz prostog razloga da bismo manje čuli činela u tome. Znači, to je expander i mod. Jer meni mnogo bolje radi u ovom expander modu nego u gate. U gate-u mi nekako zvuči previše veštački. Malo je taj gate, kao što čujete, smanjio, stišao te činele, odnosno taj expander, ali isto tako je umanjio neku rezonansu koja je, to jest neko trajanje bas bubnja koje se možda meni nije svidelo zbog toga što ova pesma ima dosta je gusta sviranje noge i onda nisam hteo da to jednostavno zadržim. Imamo Fab filter jedan, interesantan,
Znači, ovo je u stvari glavni equalizer od te noge. Da čujemo kako to zvuči. Ovako zvuči noga, bez equalizera. Malo je naduvo, a? Ma da. E, okej, okay. Da sad ne bismo davili s ovom nogom, ta noga posle ide na ovu grupu noge, na koje je ovo, kao što vidite, samo ovo urađeno. Znači, to je sve što je urađeno na toj nozi, a to je u stvari, to su neki gore šiljci od te tačke koji su meni bili mnogo ružni, znači na 3200 i 4800, tu je malo skinuto, da kažem, uzenim Q faktorom. Eto. Dalje imamo još jedan Carlino subkick, kad dodamo subkick da vidimo kako zvuči. U principu samo malo mu doda nekog, malo nekog dole proširenja u nekom subu. Ništa specijalno, ništa strašno, vrlo onako suptilno pojačanje. Međutim, tu ima još jedan kanal koji se zove Kick Trigger. Ja vidimo kako to zvuči. Ideja je bila da malo tu nogu napravim da bude malo veštačkija, jer u principu prvi album benda Bajac sam miksovao ja, oni su taj album, Buban je bio programiran na tom albumu, snimali su album kod kuće i nekako sam hteo da napravim laganiju tranziciju ka nekom malo prirodnijem zvuku, koji će opet biti moćan, ali prirodan, ali malo prirodniji, time što ću da dodam neke triggere koji će da mu daju taj gornji neki top end, taj neki mali, blagi veštak. Mogli smo to da postignemo i snimanjem, tako što bismo upropastili kožu za bas bubanj, lepili novčić na bas bubanj i tako dalje, ali nismo to radili. Radit ćemo to neki drugi put. A možda i nećemo. Okej, okay, znači kako sad taj noga zvuče? Okej, okay, ne bih ja sad previše, to je pojedinačni zvuk noge koji nije uopšte u kontekstu, odnosno slušamo ga van konteksta i nema baš pretrano poente slušati taj zvuk van konteksta. Kad smo već kod noge, možemo odmah vidimo i automatizaciju. Taj trigger je automatizovan kod noge. Automatizovan je tako da u refrenima svira malo glasnije, to je ovde i ovde, a ovde je neki deo koji u stvari... Ovo je taj mirni, clean deo. I tu mi je ideja bila da malo smirim nogu, da napravim da bude malo toplija, zato što nema razloga da se bori sa čime u aranžmanu, nema potrebe da taj klik gore, taj čik koji zvuči ovako, a da, on se ovde ne čuje na ovom delu. Eto, to je trigger noge, mislim. Neki ljudi kad kažu triggerovati, šta to zapravo znači? Neki ljudi misle, kada vi triggerujete, da vi totalno napravite veštački neki zvuk bubnja, da totalno menjate njihove udarce nekim veštačkim zvukovima i tako dalje. Ne. Ovo je u stvari lerovanje. Da se izrazim na našem jeziku. To je, da kažem, pravljenje nekih slojeva u zvuku, kako biste taj zvuk načinili da zvuči veće, moćnije, da bude konzistentniji što se tiče neke dinamike i boje i tako. Znači, to je... U tu svrhu ja koristim triggerovanje. Ne koristim kao sad ću da zamenim skroz nogu. To mi je nekako totalno... Mislim, kad vi zamenite skroz nogu, to zvuči užasno. To ne zvuči ni malo prirodno. Zvuči totalno kao neki kucan bubanj. Onda bolje da kucamo bubnje. Ali mi smo na ovom albumu snimali bubnjevi i zato želimo da čujemo kako ti bubnjevi zvuče. Naravno, malo da ih pojačamo, da napravimo malo neki ono veštak. Mali, blagi. Ok. Doboš. Gornji, donji doboš. U stvari nisu, ovo su dva ista kanala doboša. To je onaj fazon koji sam iz petnog klipa, ako neko nije gledao, da sad ne pričam opet tu celu priču, mislim da možda nam oduzme vremena. To je u stvari, napravljena je fora, kako da mi od ovog zvuka nekog... Dobro, ovde nema činjela, ali... Evo, ovako zvuči. Imamo mnogo, mnogo veliki bleed tih činela doboša u doboš, u mikrofonu za doboš. Šta je u stvari poenta? Poenta je da kopiramo kanal,
stavimo na njega kompresor koji će biti u stvari daker, okrenemo u fazu, kada udari doboš, on kompresor dakuje vrlo brzo i odmah vrati, znači samo onaj najbrži tranzijent prolazi i onda mu sa high pass filterom, ovim ovde, odradimo da zapravo to kontrafaziranje radi samo na ovim frekvencijama od 200 Hz ka naviše, međutim to nije baš taka situacija, a ovo telo mu ostavljamo, da kažem, slobodno, da ima neko trajanje, da se čuje to telo. Ukratko, pogledajte klip iz prethodne epizode, kada sam onaj Apocalyptic Youth miksovao, pa će vam biti verovatno jasnije, o čemu pričam, da sad ne bismo gubili vreme na to. Od ovog zvuka. E sad neko će reći da onaj gornji doboš je svetliji, jeste svetliji je, ali meni ne treba toliko svetao doboš jer sam ga namerno sam ostavio tamniji doboš jer od tog gornjeg doboša mi treba samo taj punch, samo taj kratak prolaz tih visokih tranzijenata u zvuku. Evo ga, imamo i snare trigger. E sad, šta je kod njega? On je triggerovan sa up triggerom. Ovo je neki sample koji zvuči. To je neki sample, on ima dolazi do modulacije, ne modulacije, dolazi do modifikacije nivoa, znači on prati dinamiku svirača, 21% od te dinamike, znači nije baš da 100% prati dinamiku kad bismo krenuli na vamo, on prati taj 21%, zato što sam hteo da postignem da taj doboš triggerovani malo ispegla našu dinamiku, jer opet snimali smo nekoliko sati pesmu, zato što smo radili na delovima pesme i onda dolazilo je, naravno, ne možemo da očekujemo od bubnjara da on 2 sata svira u istoj dinamici, u istoj, da na istom mestu pogađa doboš, da sa istom snagom udara i tako dalje. I onda dolazi do tih blagih oscilacija u boji doboša od dela pesme do dela pesme, što ovaj trigger malo pegla. Ok, da, on tu u stvari ima neku kao, on prati, znači, dinamiku 21% od te dinamike i ima neku modifikaciju tog zvuka, čisto malo da napravi, menja ga nekako, što se boje tiče ga menja, sam po sebi ovaj plugin, zato ja obožavam ovaj up trigger, koji je baš prastari plugin, ali ja ga baš obožavam. Idemo dalje. Da, 20% on tu nešto kao pegla oko ove dinamike. Idemo dalje. Ok, ja sam taj zvuk tog triggera. On ima tu neki touch, touch. On ima taj neki, dole tu mrežicu koja dugo traje, nju sam gateo ovim gateom i napravio sam neki sample koji mi se dopada, koji je komplementaran sa ovim prethodnim zvukom i, da kažem, dopunjuje taj doboš da on zvuči mnogo moćnije. Što može da se čuje? Ovako, evo ga doboš. A kad dodamo, on njemu daje i taj top end, taj neki, da kažem, konstantni top end, što mi je generalno potrebno u ovakvom bendu koji gusto svira i ima opasne gitare. Evo ga. Donji doboš. Donjem dobošu u principu ništa nisam radio, zato što nije bilo potrebe. Mislim da je, da, postoji neki reverb ovde na početku. Znači, na samom početku pesme, donji doboš sam poslao, pošto ima taj kao marš na početku, donji doboš sam poslao u reverb malo više, baš zbog tog dela.
poslušajte tu celu pesmu, to bi bilo dobro. Dobra je pesma, ovaj, svideće vam se i onda će vam biti mnogo jasnije o čemu pričam. Da, ako trigera, samo da se vratim na njega, još jednu stvar, imamo ovde drum verb. Zašto sam poslao taj trigger u reverb? Zato što sam hteo da napravim neki reverb koji je konstantnijeg zvuka. Jer ovaj trigger sam po sebi generalno vrlo, vrlo slično zvuči od udarca do udarca, da ne kažem isto. Nije isto baš 100%, ali... I onda sam teo da napravim taj ambijent koji je malo konstantniji. Kako mi se ne bi stalno menjao ambijent tog doboša. Eto, to je bila neka ideja. Znači, tu sam poslao i taj kanal, a vidjet ćete kasnije, poslao sam i preko grupe u, ja mislim, dva reverba za doboš. Ok, i naravno vidite ovde... Ti triggeri umeju da vas prodaju na nekim delovima, kao što su na primjer ovi ovde, i ja to uvek automatizujem. Zvuči kao mašinica, ovaj, a to mi se ne sviđa, i onda sam ga malo automatizao, smanjujem mu tu neku dinamiku i onda to zvuči malo prirodnije. Ok, to je triggerovanje samo po sebi, nosi taj... nosi to breme neprirodnog zvuka. Nažalost. Moćnog, a neprirodnog. Idemo dalje. Tomovi. Opet na tomovima. Šta je urađeno? Airbus opet na 58 Hz. Ovaj, ti tomovi su... Da čujemo kako to zvuči. I kad mu dodamo ovo. Neko će sad reći, pa da, kao, oni su bili možda lepši, možda svetliji, ovo ono jeste, ali poenta priče je da će ti tomovi da se saberu sa zvukom overheada. Iz overheada mi dobijemo dosta visokih. Tom 2, isto, ništa. To je 57-ica, zato volim taj mikrofon je sjajan. 56 Hz, opet malo manje napumpano, jer taj sam po sebi ima, kako se zove, a ovo je, da, ovo je taj drugi kanal. Koji u stvari isto, koji je napravljen zbog blida, znate o čemu pričam, kompresor i da kažem taj high pass filter koji određuje koji deo će timpana biti dakovan. Šta imamo dalje? Give me wishes. Aj, vidite koliko ima tu blida zapravo. Ali, kad se ovo uradi, zvuči do jaja. Do jajčano, tako reći. I imamo floor tom, ovaj drugi. E da, to je sad interesantno, taj floor tom je na levoj strani. To je treći timpan od po dubini. I on je smešten bio na levu stranu, tako je bilo bubnjaru jednostavnije, lakše da ga jednostavno postavi. Dalje imamo overheade, levi i desni. Oni tako zvuče. Imamo hi-hat. On je kao neka sitna dopuna zapravo ovog hi-hata u overheadima. I naravno, gde se zapravo javlja potreba nekad da se hi-hat pojača, to je u ovim delovima koji su zapravo tihe strofe, zatvoren hi-hat. Jer obično bubnjari sviraju, recimo, tiho taj zatvoren hi-hat i on je veoma tih, jako je nisko dole, a onda razvale onaj otvoren hi-hat koji zvuči onako garažno, onako i tako. E, pa tu smo ga samo pojačavali. Sure, and I don't really know. Guess we'll find out some other day. Until then, hang on tight. Kao što možete čujete, automatizacija čuda. Ride je na početku samo i u ovom ovde srednjem delu, odnosno pretposlednjem delu pred kraj pesme. Tu imamo ride.
ovaj ride pozicioniran s desne strane, tu je postao još jedan hi-hat. I onda je taj mikrofon korišćen kao ride i kao hi-hat. To sam se sad setio. Rekao, zašto sam sad ovdje pojačao? Pa da, logično je. Zato što je tu hi-hat pored njega bio. I onda je to mikrofon koji mi je pomogao taj hi-hat s desni izađe. Znači ima onaj levi koji bubnjar svira sve vreme, a ima i ovdje neki desni hi-hat. Ok, rumovi, kako zvuče oni? Mešanović, gospodin. Oni daju to dole telo, taj ono udar, bas bubnja, ali neki onako malo neki prirodniji udar. Ovaj, i onda sad, šta je poenta? Poenta da se čuje ovaj kanal kako zvuči s ovim kanalom. Bez ruma zvuči dosta tanje. I onda ga je naduvao ga je, što se kaže. Naduvao je na 2 promila.